Pozdrav svima. Dobrodošli na kanal kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati pesto sos ili pesto genovese sos. Kako se pravi i kako se priprema i kako vam je vrlo malo potrebno da sami pripremite i da sami napravite izuzetno lepu pastu za vas i vašu decu. Svima je poznato uglavnom kako se priprema i zašto služi i koliko je zdrav bosiljak, pa ja bih preporučila da se malo više unosi u ishranu, jer je izuzetno zdrav za kardiovaskularni sistem, pogotovo u nekom tom zimskom periodu. Pesto genovese sos možete da kupite u marketima, a možete ga i sami pripremiti. Pa ako hoćete da saznate i da vidite kako ja to pripremam u kućnim uslovima, ostanite sa mnom na kanalu, vidjet ćete, nije teško. Pesto genovese sos se priprema od vrlo jednostavnih sastojaka, tako da možemo priuštiti sebi da pripremimo kući, a ne da kupujemo skupe sosove, pesto sosove u marketima. Pa hajdemo da krenemo sa receptom, da ne dužimo dalje. Kao što vidite, ja imam baš ovako dosta bosiljak, sveži bosiljak koji sam stavila u ovakvu jednu teglu punu sa vodom, tako da će dugo ostati svež. Tu imam ispred sebe procesor ili blender gdje ću ja to sve pripremiti. Uglavnom se pesto sos priprema od bosiljka, pinjole, orašćastih nekih drugih plodova koje možete zameniti pinjolu, belog luka, maslinovog ulja i tako dalje. Ovako, ja tu imam, znači, vidite, tu ima malo i seme, on je opran, lepo sređen. Treba mi negde oko 80 do 100 grama bosiljka. Nakon što sam stavila ovako bosiljak, stavit ću jedno ovako 2 do 3 čelna belog luka, možete i više, zavisi od ukusa. Dodat ćete ovako morsku ili himalajsku sol, krupniju. Umjesto pinjola ja ću koristiti obične orahe. Stavit ću tako 50 grama. Ja tu imam malo aromatično maslinovo ulje. Možete i obično maslinovo ulje da stavite. Ja ovo pravim sada po svom nekom receptu, a možete normalno pripremiti onako kako vam odgovara. Imam tu crni biber. Zatim ću dodati malo crnog bibera, peršun, imam origano. Pripremit ćete maslinovo ulje koje ću dodavati u mlazu. Treba vam parmezan ili grana padrino za kasnije, ako ćete pesto sos da upotrebljavate odmah, a ako ćete smestiti kao ja, smestit ću to u frižider da imam za pastu, onda ne morate odmah, nego kasnije kad budete koristili, onda ćete dodati. Kao što vidite, vrlo je prosto i jednostavno pripremiti pesto genovese sos. Znači, stvar je tome da samo lepo izblendate sve te sastojke koje ste pripremili, koji su, verujte, nimalo složeni, nimalo nepoznati nama. Kao što rekoh, pinjole možete zameniti orasima, možda bademom ili nekim drugim orašćastim plodom, kikirikijem, šta god imate. Ako ćete koristiti ovako pesto sos da biste pripremili neku pastu, možete dodati odmah, znači odmah dodati ovako nešto ili parmezan i izblendati zajedno sa bosiljkom. A ako ćete ovako pripremiti, pa ostaviti da imate uvek pripremljenu frižideru, onda pripremite neku malu teglicu, sterilišite, jednostavno dodajte, stavite u teglicu, možete dodati još vrlo malo maslinovog ulja,
da to bude onako baš da prelije ulje da biste lakše održali ovaj pesto sosom bosiljka. Ja tu imam dve vrste bosiljka, ne znam da li ste znali da ima i crveni bosiljak. Jako je lep i izuzetno je ovako aromatičan. Pre svega je zdrav i ovaj standardni koji se koristi, znači zeleni. Ovo je već, pošto je jesen pa je već tu i kraj, tako da iskoristite, ako možete naći negde bosiljak, pripremite ovaj sos i ostavite da imate za, eto, jednu lepu pastu. Mi se, dragi moji prijatelji, vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal. I normalno jedno veliko čao iz moje kuhinje. Vi ste ovaj sos tražili i ja sam pripremila zbog vas.